Za 100 sekundi šestogodišnji arhitekta nacrta školu. Beograd može da je napravi za 100 dana. Kako raste škola? Dobar dan i dobrodošli u 12. epizodu serijala Kako raste škola. Ovo je lamela broj 2. To je najniži objekat na samom gradilištu, odnosno najniži objekat buduće škole. Pre samo nekoliko dana do njega se nije moglo, zato što su bili podignuti ovi parapeti, nije bilo merdevina i na ovaj objekat ja sam mogao da dođem samo u korpi krana. Na lamelu broj 2 sada možemo sa ploče lamele broj 3, zato što je ploča juče izlivena. Ovde se sada nastavlja gradnja ka drugom spratu i drugoj ploči. A pogledajte u daljini lamelu broj 4, tu su učionice za učenike nižih razreda. To je prvi objekat koji je stigao do svoje poslednje ploče. Tamo nam sada ostaje još samo podizanje krova i to je objekat na koji već sada mi jako teško možemo da se popnemo. Verujem da ćemo vas za nekoliko dana već odvesti na tu ploču na kojoj će se podizati krov. Ali danas ćemo vidjeti šta se dešava, pre svega na lameli broj 3. Jole, je li ovo prvo stepenište koje imamo u školi? Prvo stepenište koje imamo u školi, sa prizemlja na prvi sprat, lamela 3. Smo pričali dosta o onom stepeništu na lameli 5, koje će biti panoramsko, ali čini mi se da je i ovo otvoreno. Jeste, otvoreno, da, imaju svetlarnice sa spoljne strane fasade. I odavde se zapravo vidi celo ovo lepo naselje koje nam je u komšiluku. To jako lepo izgleda. Ko je ovo? Ovo je lamela 3, ili tako? Ovo je lamela 3, znači na poti 3.50 smo sad prvi sprat. Šta ovde ide dalje? Ide sad, šalujemo zidove i stubove prvog sprata i za 8 dana ćemo izliti sledeću ploču. Za 8 dana? Da. Ova ploča na kojoj stojimo, kada je izlivena? Izlivena juče. I mi već sada možemo da stojimo, ne? Dakle, dovoljno je čvrsta da nas dvojicu izdrži. Sad već šalujemo zidove i stubove. Koliko treba da stoji ploča kada se izlije da bi dobila svoju potrebnu čvrstinu? Pa 21 dan najmanje. Jel to uspevamo da uspevate da organizujete tako sa ovako kratkim rokom? Vrlo teško, ali jednu po jednu i važno nam je da što pre uvedemo zidare i ostale instalatere da rade. Električare, vodoinstalatere, grejače i ostale molare. Da bismo mogli da budemo do 1. septembra gotovi? Da bi završili u roku. Šta rade ovi ljudi pred nama? Trenutno armiraju ploču i grede ploče iznad prizemlja koja se sutra betonira. To će biti ploča na kojoj će, ako se ne varam, biti svečana sala. Da. Škola ne bi mogla da raste tako brzo da nema šefova gradilišta, ali i vrednih majstora kojih je na gradilištu sada već oko 200 svakog dana, a bit će ih još i više. Neke od njih zatekli smo praktično u rovu, koji još uvek okružuje školu, a ovi zidari su, kao i svi ostali na gradilištu, u ratu sa kratkim rokovima. Sad zaštićavamo izolaciju, a tu ide najlon i pesak. A čime je zaštitio? Najlon. A i preko toga ide cigla? Ne, prvo ide folija. Pa između zida betonskog i ovog zida od blok, giter, ide pesak kao izolacija koja štiti kondor i koja upija vlagu. Dakle, kad vi to sve završite, onda više voda ne može prođe? Ne. I onda se to kasnije zatrpava zemljom, potpuni se i najviše se nastavlja sa fasadnim blokom. Šta ste vas dvojica po zanimanju? Vi ste zidari? Dunđeri. Zidari smo. Zidari. Sad u ovoj prvoj fazi nešto najmanje zidara viđam. Viđam armirače, viđam tesare, sve, ali vas nema mnogo. Pa nema za to što trenutno samo ovaj deo se radi. Dok se demontira tamo, čim se budu demontirali ovi podupirači i skinu svoje oplate, onda počinju luki. To je za par dana. Znači vi ste sad ovde u rovu ovom, a posle idete vi na visinu? Posle ćemo unutra, idemo na visinu, mi se po potrebi da je treba. Dobro. Sređe radi, hvala. Hvala lepo. Još u našoj prvoj emisiji, naša prva sagovornica, devetostruka baka i učiteljica u penziji, podsjetila nas je da veliki dečiji pesnik zaslužuje školu koja će nositi njegovo ime. A naša sagovornica ponovo je tu sa nama, prva učiteljica u onome što će tek biti učionica.
U prvoj epizodi upoznali smo našu komšinicu i devetostruku baku i pričali o tome, o njenim očekivanjima kako će rasti škola. Jesu li ispunjene te vaše očekivanja za sad? Pa, jesu, zato što vaš naziv emisije upravo oslikava tempo gradnje ovog objekta. Tačno raste, raste sprat po sprat, deo po deo zgrade, evo sad je narasla ubrzo, narasla je sala. Tako da ja sam fascinirana kako svakodnevno vidim. Jel vi iz komšiluka pratite to? Da, pa upravo šetam svako jutro sa unukom i posmatram. Tako da se to vidi, kako to napreduje, kako raste. Znate li gde stojimo sada? Sad u jednoj od učionica, nadam se. Vi ste prosvetni radnik u penziji. Kakav je osjećaj? Osjećaj je kao da čekate da se učionica opremi i da počnete da radite, bez obzira što sam radila 37 godina. Vi ste radili, u penziju ste otišli iz najstarije škole na Novom Beogradu. Malo pre ste mi, dok smo razgovarali ovako, pomenuli da ste tamo morali da opremate sami praktično školu. Pa, skoro, da. Da. Angažovali smo roditelje, nije bilo sredstava, da nam kupe bele table, da ne pišemo više kredom, da nabavljamo nameštaj, da angažujemo razne donatore. Zatim roditelje koji su bili na određenim funkcijama. Ovih dana je usvojena odluka da se škola zove Dragan Lukić. Veoma mi je drago, pošto je to moja ideja bila i u prvoj emisiji, sam spomenula da bi trebalo njemu da se posveti pažnja, jer je zadužio decu svojim divnim pesmama i upravo će, a stanovnik Novog Beograda je bio, znači upravo će to biti jedan divan gest prema pesniku koga nećemo zaboraviti. I na kraju ove 12. epizode dobili smo jedno lepo iznenađenje. Studio B do sada je koristio kontejnere Saobraćajnog instituta CIP i preduzeća Graditelj Beograd. Bili smo podstanari, bili smo njihovi gosti. Možda im je to nekad i smetalo, ali nam to nikada nisu rekli. Ovo su ključevi naše kuće na gradilištu. Možda nije baš najlepši na gradilištu, možda nije baš najnoviji, ali nama bolji nije ni potreban. Ovo je kontejner ekipe Studija B koja realizuje ovu emisiju i upravo odavde ćemo mi do 1. septembra pripremati sve emisije serijala Kako raste škola. Gledajte nas i dalje.